Izvini, brat, što ti ukradem. Da. Stari, molim te, bitno je jako, jedan dečko treba mu pomoć, trebamo da šaljemo 30-30 i to. Pa to nije crni humor, to je humano, brate. Ne, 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 to je humano, ali se malo zezamo s tim stvarima, ali uglavnom nismo loši ljudi, to je najbitnije. 6-3-1 na 30-30, molim vas. I ako neko može, ako ima dva minuta pažnje, da pomognemo momku. Evo ja ću, samo mi šalje. Da Vuk ponovo stane na svoje noge. To sam dobio mojih prijatelja iz Dubaja, Šebez, Manel i ekipa. Hvala ti, mojih tri minuta. Ne, ja hoću sad da se pridružim. Posle nešto treba kažem za Unice Fazno, ali pre toga, kad smo u ovom gasu, pošalji 60 na 30-30 i čak i švajcarske, pošaljite Human 60 na 30-30. 60-30-30. Da pomogam malo Viktoru, znači 60 na 30-30, a i švajcarske Human 60 spojeno na 30-30. Dakle, hajde to uradite i budite... I nije teško, stvarno. Pa ne, ja volim da imate da se preplatite ono mesečno, da vam skidaju sami od sebe. Stvarno. Ne brnete... To. Ima ljudi koji stvarno trebaju pomoć. Ako ima što da bi dao. Vreme je da čujemo Gastosovu pesmu ispod, da vidimo. Pa nemoj, brat. Pa molim te. Ja sam došao da im provedemo. Znam da se prepravožemo u svoju pesmu, se provedemo malo. Pa, mnogo je ozbiljna tema, niko to ne očekuje od mene. Konobar je se zove pesma. Da, da. Baš je ozbiljna. Ozbiljna. Ozbiljna, brat. I o čemu se radi u pesmi? Šta je poruka? Pa ništa. Gleda dva lika i on kaže, naručuju pekišku patku. I to je to. Ali, ne, pesma Blej fazom 3 godine na kompjuteru, Relja, Torino, ja smo pisali tekst, tad sam je snimio na tuđi neki beat, od Travis Scotta neki, ne upevne šta, pa sam onda, brate, istimo Pabla, brate, koji radi muziku Đale i Bubi, da mi uradi beat i na kraju smo uradili najbolje moguće što smo mogli. Marko, naš LP, je radio spot u Kaštel, brate, Ečka, Dvorac. Tako da je mnogo lepo bilo, mnogo dobre energije. Milica Šutović je bila manekenka, mislim model, bolje rečeno. Nekako je sve dalo neko prirodno, ljubavno. Priči. Pa ne, pada mi rating dok on priča, ali priča, znate, gluposti, priča. Koga briga, brate, ko radio spot? Marko je radio, Marka nije briga. Ali zato treba vidimo to, sad ispričaš ovo što ćemo vidjeti, nema potrebe. Ali niko ne očekuje od mene lik koji je napravio hit, radi guzu, da sad radi neku odminu. Šta moja bebara, jer imaš to rodnjačku verziju? Radi guzu! Kako bi išlo to? Pa ima, postoji. Samo nemoj naopak. Ja volim ovo pjesmo. Ja sam na svakakim vitaminama i volim sve sorte proteina. Tako je, Deniz. I sada Gastos i konobari. Vidimo i če. Idi onda pa spremamo se za pantomimu. I da, kad smo kod toga, moram da pozdravim Bobana iz Saragose. Jer kad sam stavio da postavlja pitanje na Instagram, on je rekao, možeš da me pozdraviš, jer mislim da bi ja mogao da spravi važan pred ženom, tako da pozdravim Bobana iz Saragose. Ognjen, možeš još da pozdraviš moju majku, ona, njej si baš simpatičan, volim ovako smešne muškarce i sad gleda. Šta znači to tačno, voli smešne muškarce? Šta tačno to znači? Zanimljivo, šta da kaže. Duhovite. Kako se zove mama? Anita. Mama Anita, jedan veliki pozdrav za vas. Sa zvijem smiješnih. Nije mogao da vjerujem. Nije rekao nas, mene, ne, šta ti nas, koja množina? Da, samo... Tako je, sad, ne može tako, bro. Nema neka gošća da je sve se upravo. Bravo, nema šta peja se večeras, daj sad krupno, moram da kažem nešto važno, pošto smo se mi priključili priči UNICEF-a, koji već 75 godina radi na tome da deci širom sveta bude bolje. UNICEF Srbija je tu da pomogne deci Srbije da svako dete ima zdravstvenu zaštitu, mogućnost da se školuje, da ide u vrtić, da dobije sličnu šansu kao i ostala deca. Zato vas pozivam da budete član kluba prijatelja UNICEF-a i da pošaljete, samo ne pogrešim, poruku 200 ili 500 na 9656. I tako se prijavite na UNICEF-ov servis i svakog meseca donirate 200 ili 500 dinara i taj novac će ići svoj deci Srbije i da im se poboljšaju. Ja doniram celu svoju svirku. Stvarno? Da. Svaka čast. Svaka čast, aplauz, bravo. Ja ne radim. Aj, ti mi mogu neku sveću. Ali pošaljite 200 ili 500 na 9656, ko može i ko je u prilici, naravno. E, ispričaj mi to sad, šta si teo? To će kazati. Šta? To je bilo pre 13 godina. Gde, u... Pre 13 godina. Brate, prvi put kad sam bukvalno slušao Darka Lazića u Parizu. Kad si još bio malo. Da, u Grički sam bio, ne kao Deniz, malo manje. I kako se zove... Pa ja nikad nisam bila mala. Tri put ratovala.
njega su odvezli do hotela i spozona nisu bukvalno dali da izbleji sa mnom do jutra. I on je ispod šmeker, brate, izašli iz hotela, našli smo se ispred Eiffelove kule. Ja sam još snimao klipove z YouTube, ako neko ne zna, švarno. I onda, brate, neke dve rumunke tu nešto smarali, on u 6 ujutru pijene, on je, ta nije vozio, stvarno. I zezali se tu snimali klip i ja smaram te remunke nešto i on uze flašu šampanjca koju imala neki, možda neki prosekaj i bacila ovako iza glave, znači flaša nam je pala pored glave, bukvalno mogla da nas ubije žena. I onda smo poslije toga... Mi se vraćamo poslije toga i ja pod stresom, prvi put ga vidim, prvi put se mi to ne dešava i izlazi iz limuzine, ujutru u 6-7 sati, mladenci, slike izgledajte na kuda, a oni su inače Kinezi. Kinezi, da. I ovo trči ka njima, trči ka njima. Znači, tad ste ispred Eiffelove kule, vas dvojica Rumunke i Kinezi. I Kinezi, i Kinezi. Reci, koja je svadba, vre, šopska salata, ljudi. Kakva havarija, dobro, ok. Vlaška, smo se baš lepo upoznali. Vlaška, vlaška. Vlaška, to je. E, dobro, hvala vam, moramo završavamo, pošto je već 12.20. Ajte. Delim vam poklone, idemo redom. Gorki list, 60 godina tradicije i kvaliteta, neka traje. Meni stavi u kovertu. Izvoli, tako. Tebi u kovertu i to. E, hello, smile. Evo. Ja, meni, molim te. Jel, želite? To je ovaj specijalno, pa evo, dobit ćete sve. Svi ćete dobiti, ovo je vas dve. Znači, osim ovoga što sam pokazao, ovdje mi je ova olovka i ovaj aktivni ugalj, ovo vam je delo spakovanje. Ali 90% strade imaju fake zube, daj nama koji imamo prirodne. Evo, za vas to i jeste. Tebi su pravi, da. Ja imam prirodne, niko ne može da vjeruje. Imaš prelepe zube, Denis. Doktor Simić, da. Baš lepe zube. Ana Life, opšta bolnica i estetika, znači... Da nešto opereš. Ja sam jesam da vratim bolnicu za ovoga, samo da znate. Naravno, znači sjajna stvar, sve što treba pokrivaju. Meni da je to bolite, ako mogu da stavim... Evo ti, Dare, evo ga, Mobile Outfitters i ova zaštita što smo pokazali. Evo, tu su, ima ih na raznim mestima. Dare, da ti stave zaštitu, možeš bez problema. Ovo je super, baš, Ana Life. Kozla, ovo je sjajna stvar, ovo je glutation, ovo je... Ultra antioksidans, anti-aging, čišćenje organizma, jetre, imunitet, sjajna stvar. Ne, ozbilj, ovo je bez vezanja vrlo bitna i ozbilja stvar. Mata se ljubiš. Legend Worldwide, svakome od vas ću dati ovo. Da uzmete deo garderobe, da možete da izgledate kao ja. Izvoli, muški je ovo to. Hvala, Ljuka, također. Da, svi dobijate sve. Svi dobijate sve. Čuti tu. E, i evo vam, po moje majici iz AMG Shopa. Svi dobijamo sve. Sada imam veličine ovdje. Dobijamo svi sve. Sedam daj. Da, svi, da, sedam. Nema samo učastu, ti baš ima. Nema svi u učastu. Nisam, samo sa tebi si. Jedno čekam da upaciš, brate, reku. Evo za tebe, majice, povede, brate. Moje velike rokice. Ovo je bilo meni velik, već sam bio najveći. O, brate, da probaš. Možda nađeš neku ministarku sada. E, da, ministar. E, ovdje piše, evo, izvoli, Elma, ovo je za tebe. To je neka veličina ženska, to je tamo lepo. Pa, SM. SM, to je to. Ja mislim da smo sve... E, ljudi, hvala vam mnogo, hvala od srca što bili moji gosti. E, baš je bilo lepo, hvala, pozove me ponovo, pozove me ponovo. O, evo, ja sam... Ovo je najlepši pogled. Znači, kad izbaciš sljedeću pesmu, zovem u gostima. Ona zna da ga živi Tamara Đurić u spotu, bit će do jaja, posto toga imamo još 1000 pesama. Hvala ti što si došao, majke. Hvala ti što si mi zelo. To zna srećno, vidimo se s novim projektima i pričama, Deniz. Banger. Biće prilike da se sigurno vidimo. Nadam se. Tvoja karijera je tek počela. Tako, Ljupka, čekam te s novom pesmom. U, da, jeste, već narednog meseca, jun 26.6. na moj rođendan. Nemam pesmu, ali ću je pronaći i baš ću da ubrzam onako sa skoptom i da to izgori sve. Ajde, Dare, čekam te s novim pesmama. Dobro je sa pesmom. Sa pesmom. Bez problema. Bez problema. Neki robi vlak, nešto. Tako je. I Elma, na jesen se vidimo sa novim CD-om. Kakve balade imam. Pa ne mogu da čekam da vam to otpevam. Ajde, tu ruši malo nešto. Ja ne smijem da smijem. Pa šta? Pa to je gotovo. Pa pevaj. Nisu mi rekli. Dobre, ajde, nema veze. To je to, mi se vidimo za 7 dana. Hvala što ste gledali AMG Show. Ponovo smo tu za 10. maja, to je to. Doćite. Da, tako je. I ostavite se na televiziji Pink. Zovemo vas ponovo. Lako doći, prijatno viđenje. Hvala. Svakog utorka ko da mi dje već 14 godina ko da mi dje Balkan diaspora ko da mi dje estrada zabava Amici, amici, ho
hoću da mi pustiš ti. Amici, amici, gosti su mu najjači. Amici, amici, nije važno koji ping. Amici, amici,